nekako se sećam uvek kad ti daš izjavu pre utakmice, mi dobijemo. Ali ću sad malo te vratim, da te uozbiljim, faca ti je zdravlje. Zdravlje dobro, bar što se mene tiče, nadam se i ostali saigrači da su svi zdravi, da se zdravlje služi. Koliko znam, povređenih nema, bar što je bilo, možda neke sitne povrede koje smo spreli da zalečimo, bit ćemo. U stvari, Ljubenković je imao neku povredu, ja mislim zadnje lože, on je bio kući 2-3 dana da to sredi, nadam se da je on sredio. Šta je bilo protiv zdravlja, zbog čega padate? Pa iskreno ne znamo, izgleda još ne možemo taj uzrok da nađemo. Svakoj takmici nam se desi jedan pad od 5 do 7 minuta. Ali to ranije nije bilo, ti si igrao i prošle godine. Igrao sam prošle godine, nije bilo. Mi smo čak i dobijali takve utakmice. Pa jesmo, sve utakmice neizvesnim završnicama smo dobili. Ove godine nemamo tu neku sportsku sreću, da li nam se to vraća ili... Opet ta sportska sreća mora da se zasluži, neće ona sama da dođe nikako. Prošle godine smo u tim nekim situacijama imali Duleta Filipovića koji je svojim nekim šutevima, znate svi sami, nerezonskim uspio da pogađa, da nas vrati u život. Ove godine... Se spremaš da ti budeš Dule Filipović? Pa ja nisam taj igrač, ja sam neki igrač malo drugačije prirode. Dobro, ali ima i tvojih trojke. Ima i mojih, ali Dule Marko pet. Kaže da je Žarko dobar tim. Pa jeste dobar tim, ima i tog Njuševića, stvarno sjajan igrač. Ima još par, ima jedan momak, ima 12,5 proseku, Vuletić se preziva. Dobra ekipa, dobar trener ih vodi. Mi se naravno spremamo za njih, moramo da dobijemo, ne smijemo više da dozvolimo da gubimo utakmice u Pirotu. Plus, naravno, moramo još neki break u gostima da napravimo, da se vratimo... Da uđemo u pozitivan bilans na tabelu. Jeste, da moramo da se vratimo pozitivan bilans, da ovaj deo sezone završimo sa pozitivnim skorom i u gornjem delu tabele. To i zaslužujemo, naravno. Publika će doći, ja verujem, i da uzmemo nove bodove, da igramo kući. Doći će, naravno. Publika nam je kao i svaku utakmicu potrebna. Zna se kad se napune ove tribine, da odjekuje u ovoj hali, da se dosta ekipa pogubi, da ne kažem, tu atmosferu nama da budu šesti igrač, vetar u leđa, da nam pomognu da pobedimo ovu utakmicu. Posle se spremamo za dalje da završimo ovu sezonu. Korak po korak. Korak po korak opet. Ajde.